7. novembra, kada naša sveta crkva proslavlja svete mučenike Makrijana i Martirija, vladika Jovan služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu svetog velikomučenika i pobedonosca Georgija u Šumaricama. Sasluživali su mu arhijerejski namesnik kragujevački protojerej Stavrofor magistar Rajko Stefanović, protojerej Dušan Ilić, protonamesnik Branislav Matić, jerej Aleksandar Đorđević, protođakon Ivan Gašić i rođakon Vasilije Starovlah, kao i čtečevi dr. Marko Petrović, Lazar Marijanović i Vasilije Tešić. Na liturgijske prozbe odgovarali su bivši i sadašnji đaci bogoslovije Jovan Pešić, Dejan Kostić, Miloš Pupovac, Stefan Marković i Đorđe Janković. Zvuk zvona sa svetog hrama označuje dolazak episkopa, a verni narod, okupljen sa svih strana, radosno se pripremio da ga dočeka. Po dočeku episkopa, kada se zvuk zvona umirio i prestao da odzvanja šumaričkim okolišem, vladika Jovan je pristupio činu osvećenja palionice sveća, prodavnice i kancelarije, koji su sastavni delovi novonastalog zdanja u porti crkve. Da radost bude veća, ovom prilikom, pred sam početak svete liturgije, vladika Jovan je u čin čtečeva rukoproizveo mlade duhovne nade ove parohije, mladog studenta Bogoslovskog fakulteta Aleksandra Radovanovića, kao i učenike osnovne škole Nikolu Markovića i Petra Nedeljkovića, za koje se veruje da će milošću Božjem, a blagodoću i silom Duha Svetoga krenuti putem bogoslovlja. Dodatnu radost za nas činilo je prisustvo sestre manastira Divostina, monahinje Jelisavete. Potom je otpočela sveta liturgija. U svojoj bogonadahnutoj besedi vladika Jovan se osvrnuo na reči Evanđelja Hristovog. Oca i Sina i Svetoga Duha, pomaže vam Bog, braćo i sestre. Iz današnjeg Evanđelja koje smo ovde sada čuli, kaže nam se kako je Gospod, hodajući po zemlji, svetoj zemlji Palestini, došao jedan mali, vrlo mali grad koji se zove Nain i tu je sreo jednu povorku, smrtnu povorku, gde su nosili sina jedne nainske udovice iz Naina da sahrane. O današnje evanđelje, braćo i sestre, veoma je poučno, ljudski toplo, a da ne govorim koliko je osjećajno. Iz ovog kratkog evanđeljskog začala možemo videti pre svega, braćo i sestre, kako je Bog istinska ljubav. Kako Bog voli svakog čoveka. Da li je on bio pravednik, da li je on bio grešnik, i vidimo kako je Bog, braćo i sestre, saosećajan našim stradanjima i našim patnjama. I zaista, Gospod silom svoje ljubavi, braćo i sestre, sve usavršava i svemu daje pravi smisao. Ama, samo je zato potrebno da čovek veruje u Boga i da živi tom verom i da osjeti to saosećanje Božije. Mi ljudi možemo imati i imamo, hvala Bogu, saosećanje prema drugima, pogotovo kad imaju nevolju, kad imaju patnju, ali naša saosećanja se mnogo, u mnogome razlikuju od osjećanja Božijega, braćo i sestre. Naprimjer, mi saosećamo sa bolesnim čovekom, jel? I to je dobro. I šta činimo? Molimo se Bogu da mu Bog da zdravlje. Ali mi mu ne možemo dati zdravlje. Bog je taj koji daje zdravlje, ali Bog na našu iskrenu molitvu on odgovara. Zato je Bog saosećajan ne samo na naše muke i patnje i bolove, nego i našu radost, ali je Bog osjećajan, braćo i sestre, kada je naše srce, naša duša usmerena ka Bogu. Kada naše srce i naša duša i kada naše
Celo biće, braćo i sestre, vapije Bogu za pomoć. A On, kao što rekao, jedini nas može utešiti na pravi način, jedini nam može pomoći i da ozdravimo, i ne samo da ozdravimo telesno, nego na prvom mjestu da ozdravimo dušom. Ali nam On pomaže na osnovu njegove božanske sile da možemo i da vaskrsnemo, braćo i sestre. Pazite. Da možemo i da vaskrsnemo. Otuda sve naše tuge i nemoći On, braćo i sestre, svemoćno isceljuje i sve naše teskobe otklanja sve silnom i životvornom i životodavnom blagodaću Božijom. Iz ovog današnjeg evanđelja možemo još da vidimo, upravo ponavljam to sve saosećanje Božije, ali iz konteksta današnjeg evanđelja možemo da vidimo i tragiku ljudsku. Vidimo kako se ljudski život, braćo i sestre, odvija lepo iz dana u dan, iz godine u godinu i na jedan put sve se preokrene. Na jedan put nastaje smrt. I šta onda? Šta biva sa čovekom? Sve mu se ruši, sve se urušava, sve gine, sve nestaje. Ali gde i kod koga? Kod neverujućeg čoveka, braćo i sestre. Čoveka koji ne veruje u Boga i kod tog čoveka koji ne veruje u život večni i ne veruje u vaskrsenje i Hristovo, ali naravno i na svoje vaskrsenje, braćo i sestre. Dakle, sve se preokrene. E zato čovjek treba da živi za taj trenutak kad će mu se sve preokrenuti. A to znači da živimo tako da ćemo se svakog trenutka sresti sa Gospodom. Da živimo tako kao da ćemo sada promeniti ovaj svet. Jer život nije u našim rukama. Mi ne određujemo vreme našeg života, braćo i sestre, ovde koliko ćemo živeti, kao što ne određujemo ni vreme kad ćemo se roditi i gde ćemo se roditi. Ali, braćo i sestre, kažem, sve se preokrene u trenutku smrti, kao što se preokrenulo sve kod ove majke koja je sahranjivala svog jedinca sina. Dakle, ona koja je svu nadu, sve svoje želje upravo imala u sinu, sve joj se to ruši. Sin umire, ona ostaje bespomoćna, ona ostaje bez zaštite. I možete zamisliti šta bi bilo i sa njom da nije verovala u Boga. I šta bi bilo sa njom da nije taj Gospod koji život daje, braćo i sestre, taj svemoćni Bog koji ne samo, kao što rekao, pozdravljuje čoveka, nego koji i vaskrsava čoveka, ona bi sigurno pala u očaj. Jer ona sve što je zamišljala, braćo i sestre, da ostvari, ona je to zamišljala što je sasvim ljudsko preko svoga sina. Kao što rekoh, na jedan put njena nada se gasi. Njena nada nestaje. Nestaje, braćo i sestre. Ona pada u očajanje, vidimo. Jer je uplakana, majka je.
Ali mi ne smemo da je zbog toga osuđujemo. To su slabosti ljudske. Ali, braćo i sestre, šta je ovde najvažnije? Povorka ide, majka kuka, narod plače, ali pred njom se tada pojavljuje onaj, braćo i sestre, koji život daje. I šta biva? Šta joj kaže? Ne plači. Pazite, braćo i sestre, ima li veće radosti za uplakanog čoveka? Da mu neko kaže, nemoj da plačeš, evo ti umesto tuge, evo ti radost. Pa mislim da nema radosti. Razliku, mi znamo da plačemo iz ko zna koliko vrsta, braćo i sestre. Plačemo, najviše plačemo kad nam je povređena sujeta. Kad nam je gordost povređena, e tada izlivamo, što bismo rekli, reke suza. Ali te suze su očajničke. To nisu hrišćanske suze, braće i sestre. To nisu suze verujućeg čoveka. Suze čoveka su one prave koje su pokajničke. One suze koje čovek zaista lije zbog osjećanja da je se ogrešio, da je pogrešio, da je pao. A na prvom mestu se ogrešio o Boga. I zato, braćo i sestre, ali Bog koji je sve videći, koji je svuda prisutan, koji sve zna, naše najtananije misli, ne samo naše reči i naša dela, on zna, braćo i sestre, kad će da nas uteši. Ali je istina i potrebno da i mi zatražimo utehu. Da ga zamolimo. A kad ga molimo, da to bude sa našom jakom verom. Ali vera i molitva su jake samo ako izlaze iz čistoga srca, iz plemenitog srca, iz osjećajnog srca, braćo i sestre. Ali, vidite, rekoh, majka ucveljena, sve joj se srušilo. Sve. Ona više i ne vidi da, i ne zamišlja da sutra treba da živi. Ona bi najradije svakako završila u zemlji sa svojim sinom, ali nije to do nje. I u takvom stanju, ne samo njenom, i u našem stanju, naše tragike ljudske, braćo i sestre, gle, biva čuda. U tom trenutku, ko nailazi? Sa kim se ona susreće? Sa životodavcem, braćo i sestre. Sa onim koji život daje. I on, braćo i sestre, sve naše tuge, sve naše nemoći, sve, kako bih rekao, naše očaje, on svemoćno, pazite, svemoćno, isceljuje. Ali traži da mi napravimo prvi korak. To Bog od nas traži. Zašto? Zato što nas Bog neće nasilno ni da spasava, pa neće nasilno, braćo i sestre, da nas zaraduje i da nas obraduje, ako mi ne tražimo tu radost od njega. Dakle, on sve naše tuge, kažem, sve iseljuje, zato i kaže u toj ožalošćenoj majci, ne plači. I nije samo što je rekao, ne plači, nego je to pokazao i na vidan način, da tako kažem. I tada se, šta, kad je rekao ne plači, šta, dešava se čudo. Čudo, braćo i sestre, vaskrsenja iz mrtvih. Zato kaže, momče, tebi govori, ustani. Više tuge nije bilo u majci. Bilo je zbunjenosti. Ne samo u majci. Ko
Kod nje je izbunjenost i tuga, ali se sad pomešala radost. Prosto i ona ne može da veruje. Nosi sina da sahrani, a sin postaje živ. Pa zamislite tu radost. Nije samo ona zbunjena. Zbunjen je i onaj narod. On razmišlja šta je ovo, da li je to neka prikaza, da li je to neko priviđenje. I oni ne veruju sve dok mrtvac nije oživeo i sve dok mrtvac nije ustao, braću i sestre. Majka od te tuge i radosti kaže ne zna šta čini. I sve nam ovo govori, braću i sestre, da se čovek, da se ne smemo da se udaljavamo od Boga. Jer nikad ne znamo kad na nas može naići iskušenja, kad na nas može naići tuge, nemoći, slabosti. A zato ne smemo da se udaljavamo od Boga. Treba da Boga stalno nosimo u sebi, braćo i sestre. I onda, kad nam je sve potaman, što kaže naš narod, a ne samo onda kad smo u nevolji i patnji. Poslužit ću se rečima svoga oca, iako nije to primerno. On nas je učio, decu svoju, kaže, kad se nebo naoblači, molitva, kaže, mnogo ne znači kada. Ono se naoblači. Ali se moli da se ne naoblači. Moli se pre da te grad, da nas grad ne pobije, da nas poplave ne odnesu, braćo i sestre. To se treba moliti i pre, a ne samo kad smo u nevolji. Naravno, i treba da se molimo i kad smo u nevolji. Ali da to ne bude samo naša iznuđena molitva, time što smo u nevolji, braćo i sestre. Sa Bogom treba biti i u radosti i u tuzi. Sa Bogom treba biti, braćo i sestre, u svakom trenutku. Jer kad imamo Boga u sebi i kad imamo Boga pored sebe, braćo i sestre, pa onda mi i verujemo da će Bog čuti i našu molitvu, i našu tugu, i našu patnju, pa će nam pomoći. Dakle, braćo i sestre, ako se udaljimo od Boga, ne samo što nećemo doživjeti radost, nego ćemo doživjeti duhovnu smrt. Doživit ćemo tako, braćo i sestre, da se zaista osetimo usamljeni. Onda ćemo doživjeti da ne osjećanje, da ne pripadamo nikome. Ni Bogu, ni čovjeku. I zato mislim da nema strašnijeg stanja kod svakog čovjeka, nego kad dođe u to stanje i shvati da on nikome ne pripada i da njemu niko ne pripada. To je najčešće se javlja kod onih gordih ljudi, sujetnih ljudi. Onih ljudi koji nisu ispunjeni Bogom, nego ispunjeni sobom. I zato mu ne treba niko, jer on kaže, ja sam dovoljan samome sebi. Braćo i sestre, jedino je Bog sam sebi dovoljan. Mi nismo dovoljni sami sebe, braćo moja. Dakle, moramo znati da jedino Bog je u svako vreme i na svakom mestu, da tako kažem, dejstvujući. Da On dejstvuje i odgovara na naše molitve, ali pod uslovom da imamo veru i da verujemo i da živimo, braćo i sestre, tom verom. Ali mi često, braćo i sestre, čini mi se, nažalost, to previđamo i predajemo se, padajući u često, kako bih rekao, u bezizlazno maloverje i bezizlazno stanje, i dozvoljavamo
da nam se vera raslabi, braćo i sestre. Da nam se vera raslabi i tada šta biva sa čovekom? U čoveku tada ulazi sumnja. I on počne da sumnja. Počne da sumnja u svakoga, ali počne da sumnja i u Boga. Da mu Bog više ne može pomoći. Zato kaže, ma mene ni Bog ne može pomoći. To je strašno stanje da to čovek izgovori. Kako Bog ne može da pomogne? Pa on hoće da pomogne, on želi da pomogne, ali treba mi da tražimo pomoć, braćo i sestre. Dakle, kad se udaljimo od Boga, onda, braćo i sestre, sve nam postaje kratko. I vera nam postaje kratka, i nada nam postaje kratka. I želje nam postaju kratke, braće i sestre. Dakle, i tada, kao što rekoh, ulazi strah, ulazi sumnja, i tada, braće i sestre, čovek se osjeća nezaštićenim, usamljenim. Tada sve postaje neiseljena tuga u slabosti zbog nedoživljene vere, braćo i sestre. Veru treba doživljavati, a ne samo govoriti ja verujem. Doživi je, čoveče. A doživljavamo veru ako zaista verujemo u Boga i u njegove reči, da je on rekao sve je moguće onome koji ima vere. Dakle, braćo i sestre, tada vidimo Boga kad imamo veru njega, čujemo glas i poziv njegov da nam kaže da ne plačemo, kao ovoj udovici, majci ovoga sina. Da ne plačemo, nego da verujemo. I ponavljam reči Hristove, sve je moguće onome koji ima vere. I mi se tada upravo, kad imamo veru, mi se oslobađamo i sumnje, i straha, i svega, braćo i sestre. Zašto kažem sumnje? Sumnja je opasna bolest. Ona kad zahvati čoveka, on počinje sumnja u sve. Pa da počinje da sumnja i u nekoga koga nikad u životu nije video, ali ga je izmislio. Kao što znamo, nažalost, da često izmislimo neprijatelja. Ili neprijatelje, kako hoćete. Izmislimo ih. Ali, ako ćemo iskreni da budemo, čovek ima najveća tri neprijatelja. To je smrt, to je greh i to je, braćo i sestre, on sam. Jer čovek najčešće je neprijatelj samome sebi. I dok se čovek ne pomiri sa sobom i sa Bogom, ne može da ima mira sa drugima. Takav je čovek nemiran, nespokojan. Nema mira u sebi. A mir je jedini Božji pravi mir. Zato je Gospod rekao, daje vam mir, ali ne dajem ga kao što svet daje. Jer mir svetski, vidimo to i sami, i gledamo, i možemo da se naučimo iz svakog trenutka našeg života. O miru pišu se ogromne knjige, zakoni, propisi, ali sve manje mira. Zato što nemamo mir. Očekujemo da mir dođe s polja. Ne. Mir treba da dođe iznutra, braćo i sestre, iz nas. I kad je čovek izmiren sa Bogom, on će se lako izmiriti i sa neprijateljima, a da ne govorim sa prijateljima, braćo i sestre. Dakle,
Zato nemojmo samo da, braćo i sestre, vapimo Bogu kad nas snađu nevolje, nego stalno. I ponavljam, i tada treba i tekako da vapimo Bogu, braćo i sestre. Dakle, nemojmo samo pružati ruke Bogu kad smo u nekom stanju našem lošem, da tako kažem. Pružimo ruku, odnosno, bolje rečeno, prihvatimo ispruženu ruku Božju. A Bog stalno drži ispružene ruke. Ali zato treba nama, i tebi i meni, brate i sesto, treba nam taj duhovni vid. Da vidimo te ispružene ruke. Treba nam vera. Treba nam nada. Da nas Bog neće ostaviti ukoliko mi ne ostavimo Boga, braćo i sestre. Dakle, ne smemo to, kažem, da radimo samo kad smo nevolji, u nevoljama. Jer, braćo i sestre, Bog nije stražar. Pa da stražari, kad ću ja njemu da se molim, i a kad neću, neću da se molim. Naravno, i to je sloboda čovjeka. I to apsolutno Bog i prima. Ali kako nam je korist, braćo i sestre, ako mi ne tražimo stalno Boga u sebi? Dakle, Gospod traži da mi sami budemo stražari nad sobom. Da budemo, braćo i sestre, stražari nad sobom, na svojim dušama, i da se molimo i u dobru i u zlu. Po onoj narodnoj, našoj, kao ja kaže, u dobru se ne ponesi, a u zlu se ne pokudi. Dakle, braćo i sestre, kad mi tražimo Boga u svakom trenutku, On će nas utešiti i reći će nam, kao ovoj udovici, ne plači, nego samo veruj. I onda ćemo čuti i mi ove reči Hristove koje je uputio onom mrtvacu, momku, momče, tebi govorim, ustani. Ali zato treba da kažemo, Gospode, pao sam. A kako da kažemo ako nismo osjetili pad? Padamo, a ne osjećamo pad. Treba da kažemo, pao sam, Gospode. A Gospod će nas prići, pa će nas podići, braćo i sestre. Zato pomolimo se Gospodu da nam se vrati mir u nama i da bude u nama mir. Da nam se vrati radost u ovom životu koji više donosi tugu i nosi tugu, bolje rečeno, nego radost. Da nam se vrati vera, kao u ovoj majci. Vera se vratila, sin je, Bog je sina joj vaskrsao. I za nju je sve sada ispunjeno. Ona je ispunjena Bogom. Ona je ispunjena radošću. Jer je sad opet sin njena nada pored nje, braćo i sestre. Ali ni vera, ni nada neće nam se vratiti dok se mi sami ne popravimo i dok se mi sami ne ispravimo, braćo i sestre. Zato nam treba molitva, zato nam treba vera, zato nam treba pokajanje, zato nam na prvom mestu treba smirenje. Braćo i sestre, ja sam danas ovome hramu i vašoj ljubavi, vašoj svetini, doneo blagoslov. A to je blagoslov da sam danas, kao što ste videli ovde, doneo časticu, moštiju svetog velikomučenika Georgija, kome je ovaj hram posvećen. Pa braćo i sestre, eto, i neka to bude i radost vaša, što ćete moći, ali sa verom, sa čistim srcem i smirenjem, i kad ste radosni i kad ste tužni, da dođete na vrata ovoga hrama, da priđete ovim svetim moštima, da zatražite, da se pomolite i da zatražite pomoć,
A Bog koji gleda na naše pokajanje više nego na naše grehe, braćo i sestre, On će nam pomoći, ali će nam pomoći i molitve svetog velikomučenika Georgija. Ali zato treba da održimo veru u Boga kao što je imao veru sveti velikomučenik Georgije. On u najvećim mukama svoga stradanja sve je izgubio, sve je imao, sve je izgubio osim Boga, ali veru nije izgubio. Zato neka vam je blagosloveno, neka je blagosloven prvo ovaj današnji dan i naša liturgija koju mi danas ovdje služimo, neka vam je blagosloven dolazak moštiju svetog velikomučenika Georgija i neka vam bude na pomoć, na zdravlje, na radost i na spasenje. Bog vas blagoslovi. Na kraju svete liturgije verni narod se kroz svetu tajnu pričešća sjedinio sa samim vaskrslim gospodom. Veliki broj vernika pristupio je svetoj čaši.